Niko neće prođe ovuda. Pa sad je zatvoreno, vrate, zbog takmičenja. Hvala gledaocima iz Borče na vodi koji su nam pisali da obiđemo ovo fenomenalno, možemo da kažemo i pa polugradilište, ali neke stvari su se promenile u prethodnih, od pre 8 godina pojavio se trotoar u Borči na vodi, a sama Borča na vodi postaje neki miks Borče na ledu. U ovim zimskim danima. Da, ali možda smo malo i zakasnili, odnosno izgleda da je prošao i ledolomac već ovuda, tako da nije zaleđeno 100%. Sad sa trotoarom je ono par excellence, mnogo bolje. Ovo je ko plažica? Može, može. Pa ovo je ribnjak, jedino da zatvore tu ulicu i da se napravi ribnjak neki. Turizam. Može Prokop da bude, pogledajte ovde Prokop, tačno u kanalu možda izađe. I ovde? Ja šta? Borča na vodi i sad. Borča na vodi? Pa Borča, vidite, u vodi u stvari, ne na vodi. U vodi? U vodi, da. A jeste ponosni što je sve krenulo iz Borče? Pa. A kako idete u radnju i to, kako je? Svi imate čizme? Ja sam do sada išao biciklom ponikom, međutim sad je ona mala bicikla i više ona ne može da podnese, hoću da se udavim u ovu vodu. E sad idem pešaka, evo vidiš, pogledaj, u ovim čizmama. Prije neki dan do ovde je bila voda. I Marka Žvaka prati razvoj ovog dela grada, uživamo u tome naravno. Tu su i popularne ledenice koje mogu da posluži i kao čačkalice, ali oprezno s njima. Gospođo, kako preživljavate? Kako moramo. Kako je u Borči na ledu? Mi smo bili dok je bila Borča na vodi, a vidimo sad je stigla... Jeste, pa evo vidim. Slika govori sve. Ali bilo skroz zaleđeno ovih dana? Jeste, nego kad prolaze automobilima razbiju taj led. To smo propustili. Ali se klizaju deca? Ma kako da ne. Ovde se lome noge, samo ne daj Bože, mislim nikome, ali vidite i sami. Užas. Ali lepo je, nama se sviđa, lepo urađeno onako. Jel da? Pa dobro, vi se preselite onda u Borču ovde i sve u redu. Pa razmišljamo. Jel da? Kako vam se sviđa ova Borča na ledu? Odlično. Vidi. Odlazi reka. Ona se, vraća se sad. Vraća se nazad. Vraća se signal. Samo moraš, Dule, pažljivo ovde na kraju, tu ti je neko žalo malo. Ovo ti je glečer, borčanski glečer. Ovo neće da se otopi do aprila, sigurno. Jel prolazi ovuda? Ne. Što? Nikad. Misliš da bi moglo još nešto da se dotera ovde? Teško. Oni su napravili kanalizaciju, a to je teško. Ne može da. I jedan put sam sebao tu auto, košljice, bez košljice. A šta se desilo? Pukli cevi i to je to. Po ledu, a? Po ledu. Nikad više neću da ulazim. Koje dubine ovo jezero? Nije 20 cm. A led jel bude do kraja kad stegne? Pa led do kraja, to neće nikada se završi kako to. A što je gospođa izašla? Da ne izlazi na... Da. Ajde. Pozdrav. Ćao. Najbolje. Jel može kolicima da se prođe ovo? Ne može ni s kolicama, ni sa dete, znači nikako. Ja svaki dan idem sa decom u vrtić, znači to je katastrofa. A se klizaju deca? Pa normalno se kliza, ali gledaj šta je ovo. Znači katastrofa, znači ovo je baš Borča u vodi. Beograd na vodi. Stavljaju kanalizaciju, to trebaju. Nemamo niku kanalizaciju. Da, znaš koja voda? To je lepo da se stavi kanalizacija, da budemo mirni. Da, da ne budemo. Ali ne izgleda loše kad se stegne led i to. Ne smiješ da uđeš tu na led, će propadneš, će puca led, ode u vodu. Da. A malo da nam ispričate, koji je ovo deo Borče, kako se ovo zove, je li ovo... Ovo je 10. novo put prema Ovčika se ide. Mi smo bili pre jedno 8 godina, nije bilo trotoara, sad je makar urađeno ovaj trotoar. A šta ti vredi taj trotoar kad prođe auto, on te prska? Šta ti vredi to? Kad je velika vrućina, tu nema tabara, nema tabara. E kad pada kiša, ono jeste, pojavlja se. Znači, Borča na vodi samo ono kad je +40, tad je možda se prolazi. Tad, a ovako nema šanse. Evo prilike da se ukaže na taj problem sa ovim kolicima za prodavnicu, znači ne mogu kroz Borču na vodi, to su stvari tekući, znači problemi koji moraju da budu rešeni. Evo ga, čovjek prolazi. A viš, ide mali gas tu. Jel možda nam kažeš Kad prolaziš kroz Borču na vodu... Ovo je PTR, borbeni transporter. Ako si 50 PU, ako si bio u vojci nekada znaš. I svi vozimo to. Brate, eto, to je to. Ali mora mali gas ili kako? Malo više gas, ono, znaš. Tako da... Jelija, je bilo zaleđeno, čujemo da je bilo full zaleđeno, nije? Pa nije baš, nije. A je li ti lepše kad je leti ili zimi, kad ti je zdraže? Pa zbog plivanja leti lepše. Jel dođu tu ljudi sa suncovranima? Pa malo ribe, tako ono, plaža pored i to. A trotoar jel smeta sad, mislim, jel bilo bolje bez trotoara? Nemam pojma, pazi, do pola je trotoar, pola tamo nisu dozvolili da se stavi, ne znam o čemu se radi, zbog čega. Mislim, bolje ljudima, ali da je bar do kraja, mogli bi pešaci da prođu. Kaškaj tu opušteno ide, borbeni Kaškaj, ide to sad. Talasi kreću. I ovaj dvorac nije bio pre 8 godina, ili ga se ja ne sjećam, a? Pa to je kao i na svim, inače, turističkim atrakcijama, niču i objekti uz njih. To je nepisano pravilo. Evo ga, on se izvukao gore na led. U ovom drugom delu Borče na vodi je, u stvari, Borča na ledu. Čao, Ljudija, možda se prođe? Šta kažeš? Može se prođe? Može, brate, tiskam i ono bez problema. Evo, viš, čovjek nas je pitao, on može da se proći. Plitko je jedno, 20-30 santima. Evo, vidiš, brate. Uuu, brate. Pa ovo je bolje nego klizalište na Adi i ono ko difa. Aha, jeli, Dulence? Ja ne znam da klizam. Ali ti se sviđa? Ne. Ja ne znam da klizam i ne... Pazi, ovdje je sve zaleđeno do dole. Izgleda ovaj neće hteti, neće da prođe. Pa ide u rikvers, brate. A hvata zale. Izgleda je odustao. Ode kamion, dobre. Izgleda ti nije poverovao da može da se prođe. Tuga. Hoćeš da pitamo Kera? Ker, dođi Ker. Marka Žvak, najgore na svetu, i Kerovi beže od nas. Šta je bilo? Upao sam ovdje. Nagazna, a? Ali imam vodootpor. Imaš sad te nove. Čekaj da snimam ovdje, Ždrelo. Tu kad uđeš, izlaziš u banju Ždrelo direktno. Da, taj speleološki deo manji istražen. Evo ga Ker. Naravno. Gde si Ker? E, a da vidimo kako on prolazi. Vidi. Nije ni njemu sve jedno. Če Ker da prođe? Ide opušteno Ker. A što ne ide trotoarom? Možda tamo nešto lovo. Evo, propoji Ker. Klizavo i njemu. Tamo je zeznuto s one strane. Svaka čast psu. Breno, tamo je... Tamo se propada žešće. Nije za ljude ta strana. Nije ni za pse. Vidimo, ti rutinski prolaziš, ovdje si verziran, a? Ja sam si izvežbao. Je prolaziš svakodnevno? Pa, otprilike ova ulica je meni najprometnija ovdje. Mnogo mi znači. Jesi ponosan što imate ovu? Pa, naravno da nisam, ali štetu je, bilo je par koraka da se to reši, ali u principu niko ništa ne preuzima. Svako ostavlja za sutra. Vidjet ćemo šta će biti, nadam se boljim. A koji deo ti se više dopada, ovaj koji si prošao ili ovaj sad zaleđeni? Šta ti je milije? Pa realno kako godine odmiču sve gore i gore. Otvaraju se nove rupe, voda nema gde da otiče. Šta ti? A ova voda odakle ona stiže, kako? Pa to ti je kišnica. Znači ulica je niža od postojećih placeva i voda ostaje tu gde jeste. Da nije ovog trotoara, ovo ulice je neupotrebljivo. A i taj trotoar, vidite i sami, oluci izlaze na trotoar, to zaledi, to blato i šta. A vidimo da je kao urađen je delimično trotoar, on se u jednom trenutku završa. Trotoar je urađen naknadno, jer je morao, inače to na odziv meštana iz ulice, moralo je to da se uradi jer nije bilo upotrebljivo, jer ulica je bila u nivou. Nije moglo da se prođe opšteno, da nije bilo trotoara, ovčanski put je neupotrebljiv, mora sve okolo. Evo vidimo jednog iskusnog stanovnika, domorodca, da kažemo, tu u blizini živi. vidi se da je on verziran. Pod opterećenjem sigurno prolazi stabilno, bravo. Zaobišao je rupu, to je već 5 poena. Kao igrica neka. Pa rupa je konkretna. Mislim, baš je solidna onako. Jel to to? Pa sad mi je bolje, onako ko da je toplije ovdje, bliži se. Komšija, ideš ovuda, a? Ozbiljno. Biciklom. Moram. Svaka čast, ti ideš često? Ne. A ova voda, led i to, ništa ti ne smeta? Pa boga mi preko leta gore nego sad ovo. Ozbiljno, a šta, lakše ti je po ledu da vozi? A? Pa nije lakše, ali koja je televizija ovo? Marko Žvaka. Ajde da vidimo baš kako ćeš... Ovaj, slušaj. Preko leta je ovdje katastrofa. Katastrofa? Znači, to ne možeš ni trotoarom da ideš kamoli asfaltom. A čekaj, zimi ti je lakše ovo po letu? Pa nije lakše, nego evo idem biciklom pa... A prolaziš kroz sredinu ili naš već? Da, kroz sredinu, kroz vodu. Kroz vodu? Da. Znaš gdje su rupe tamo? Znam, evo ova ovdje jedina. Pa dobro, nju vidimo, a tamo u vodi... Nema. Nema u vodi? Ima neke male, ali to je sve sitno. Nema rupe. A čekaj, gume, kakve su ti, brate? Pa ćelave, vidiš. Led ništa, a? Ništa, evo ide. Bravo. I kako ovdje... Evo idem sad pravo, pa to je. Ne bi trebao da padne. Ajde srećan put, ja ne mogu dalje s tobom. Jedna stvar je ovdje konstantna, to je prolazak biciklom. Pre 8 godina poštar, sada komšija bez problema. Evo ga poštar. Evo ga ide. Ne, ljupča ga. Nisi vidio? Eto. Tu sam ja mogu da padnem pre neki dan. Zbog toga ne idem više po nikomu. Vidi, digo je noge. Poštar je iskusan. Ovo je poštar treba da dobije beneficiran od 2 meseca radnog staža. Evo ga ovaj pas, brate. Kako je sad on unutra? On je došao okolo. Pa možda je prošao kroz onaj tunel. Da, pa to je... Kroz rupu. Ona kuca. Da. On je skrenuo i došao sad van. Došao je kod ortaka. Na kaficu. Samo ovaj kaže, moraš okolo. Neko je izgubio zimsku opremu. To je... John ceo. John izgleda kako se to desilo. Ovo je otpalo neko. Eto šta se dešava. Viš, ovaj gospodin isto iskusan. Pa ja mislim da su svi ovdje iskusni. Turistička atrakcija. Snimao ste vi to je Marko Žvak. Tako je. Ali vidimo sad vam je nema više plaže, nego uređen trotoar. Pa nema, malo uređena obala to kao ovako, turistički. Dolaze turisti i to. Dolaze, pa evo vidite kako vidite. Non stop dolaze. Non stop dolaze. A vi na mišiće vidimo nema problema, iako ste ono u godinama... Ono nema godine, to ne znači ništa čovjek podmladi kad tako ide. Mora paziti, znaš, ako više aktivnije. Da, kao neka fizička aktivnost. Kao neka aktivnost, tako. Napravljeno je sve to dobro zamišljeno. Međutim, došli su neki amateri. Pa se napravili tamo rupu, pa se provili na onu stranu, ispod onom kamiona tamo. Ova voda ide na onu stranu. To se začeplo, tamo bila šahta koja je propala, to se dalje stoji. I sad gledajte, niste vi ono, s ove tačke na onu tačku tamo. To sam da bilo poravno. To sva voda odisla ovdje. Ide tamo, malo ode, koji svuda po gradu, vidite vi po gradu, nema svoja te svuda. Ali onda bi se izgubio taj turistički moment. Turistički motiv, da. Neko je ipak razmišljao. Pa razmišljaju i dalje. Što me neko polije, kad ja neko pođem, nema to veze. Pa radim se kući, pa se presvučiš ponovo. Pa jeste to, malo isto da se više prošutate. A primetili smo da je, što bi se reklo ovim modernim jezikom, pet friendly. Znači ima dosta kućnih ljubimaca i tu cirkulu. Pa ima, eto, nema i kud jadni penjevci, šmole penjice se voze idu. Šta, ne očekujem ništa. Da još malo se... Kad je na visokom nivou, ništa ne mora očekivati, a kamol dole. Pa da li to nikog ne interesira? Pa je li to značajno? Pa nije to stadion, nije to autoput, nije to ne znam čega. Onaj pas što je bio malo pre ovde, on ide trotoarom. Nije džaba urađen trotoar. Ne znam šta bi još moglo ponude. Pa kokice, krofne. Ali to će da dovede onda masovni turizam, bolje da ostane ovako. Skriveni dragulj. Da se prodaju karte, da ne možeš da prođeš za džabe, stanari da dobiju propusnice. Ovdje možeš da se igraš, brate. Kad smo ovo radili, sem kao deca, ono, kao stojiš, pričaš i nešto lupaš. Bembara, brate, prolazi bez problema. Ide gas! Kako dobro izgleda kad prolaze 2 automobila. Evo ga i treći. I vrate, sada daju po 20 dinđi, to je već 60 kinti. Šta po 20? Ako je na kopu, koliko je na kopalniku? 300 dinara. Ali ovo je kratka relacija, ne možeš da znaš. Odrapiš. Koliko da dajem? Ja bi rampu postavio ovde. A možda i elektronski, onaj EMP. EMP, a? EMP. I da im važi tagara, brate, i kad idu u Makedoniju. Jedini problem može da bude globalno otopljavanje. Da, to im ne ide na ruku. Ne ide im. Vidi, evo ga tsunami. Malo samo, ajde. Kad ste lomili nogu? Pa ima 3 godine. O, pa dobro. A ste išli na fizikalnu i to? Do. Znaš šta, ovo treba zaštititi. Ako gradimo Ekspo, treba da čuvamo i prave vrednosti. Ja znaju ovi iz Turističkog saveza za ovo. Treba da se digne to na neki viši nivo. Da ne ostane samo kao potencijal, nego da se realizuje u fullu. Gradi se još neki objekat tu iza, možda će tu da se prodaju karte. Snimajte da vidite šta je ovo, haos. Koliko je opasno? Mnogo. Opasno? Mnogo. Ali padaju i ledenice na glavu? Da. Još ovde ljudi kad prolaze sve ovamo vodu šljiškaju. Ovo sad nije ništa. Voda je bila dovde je bila voda. Ozbiljno? Da. I onda vas malo okupaju? Da ne pričamo. Idem na posao, deca u školu mokrih nogu. Ovo je sramota, ovo je stvarno neviđeno. Pogledajte mi koji je ovo lep. Da. Ovo je strašno. Prosto me strah da idem do prodavnice. Pašću negde. A koju tehniku primenjujete pri prolasku? Kako... Oproštenje kupljena. Strah me, stvarno me strah. Ovo je nenormalno. Ja ne znam kako ljudi prolaze ovako. Ovo je zlo. Fabija lepo baca. I šta očekujete? Pa znate šta, ovde su bili iz opštine Palilula. I obećali su nešto. Ovo je sad šta će biti... ne znam. Dobro, ali... Bio i predsednik opštine Palilule bio i ovde i nešto su se dogovorili kao ovde da srede, da dole negde izbace tu vodu, da stave neke, šta je, cevi, nemam pojma šta. E sad, šta će biti to? A kad je to bilo? Možda su zaboravili. Pa to je nepilnih pre mesec dana možda bilo. A, pre izbora. Da. Čebre, ovo je katastrofa, Hoćete da me uhvatite pod ruku? Dušo moja. Ajde. Idemo lagano, ja imam neke krampone dole pa... Imam i ja ovde, ali ne smem, strah me, baš me strah. Pa doćemo mi ovde svakog dana da prevozimo žedne preko vode, što se kaže. Renao, da vidimo kako se Renao probija. Citroen, vrate, počeo si u ovoj hladnoći da brljaš. Brljam. No, dobro, nikad nisi bio posebno zainteresovan za vozila. To je istina. I to sad dolazi do izražaja na terenu. Evo, čovjek je srećen, imaju osmeh na licima i on prolazi i on ide u život, bre. Izlazi rutinski. Ma, u stvari, nema potrebe ovo nikad ni da se sanira. Ovo je ko neko pranje na četke.